video. I pozdrav ljudi, da bi još jednu epizodu Serbian Gamera. Mi danas igramo s HG, ali mi smo već otkud krenuli, ja skilo od trojicu ljudi, tad gdje sam spasio dva puta život. Pitajte ga, evo ga. Bam. Ne pitajte me što je plav. Iha. Zato smo mi vlastici ovog servera, znam. Da, da. Zato mi zato smo mi plavi. Gledamo ništa na centar. Jo. Ali mi vama nismo plavi, a nećemo da uništava, maj da ostavi. Dođi vama, trči. Uništio sam sa centrališće. Pa skačite sa parkour. vidim lik. De. Idi u centar. Ide na mene. Eno ga. Drž ga. Tako je. O, bičiz, imaš kapu ako hoću, ne. Ali imaš stik. Stoj. O, drži stik. To. Hajde, cekaj. Imaš irona ti. Imam, 7. U, imam ja. Evo i crafting bič, a to nije crafting bič. Ode mi cijel mač, brat. Ja ih imam još. Možeš koliko mi se potroši? Tako sad imam gvozdene mače. E, ček da ostavim neke stvari u čest. Gvozdeni sorde. Ja mogu paljaš da napravim. Imam luk, imam strele, tako. TNT, naš kakav je TNT. WTF George je to. Ljudi, meni je neki Luka Games blizu, a? To sam ja. Samo se zajebe. Da vidim kakva... Uuu, gvozdeni helmet. Luka, koliko imaš kilova? Od škapicu! Imaš koju? Ima. Znači, Luka smo ovdje provi, znate koliko imamo kilova i pobjeda i svega. Svih čuda, svih. Čekaj bre. Ljudi, ja bi sad upalio teksturu, specs, ali mrzi me sad, palim. Tako da igramo sa Equanimity teksturom. Evo ga čest. Fishing rod. Ko imaš kapić? Iron. Kako ti izgledam, brate, znaš kako on meni? Ti si meni cool. Šta piće, malo jabuka, okej. Dođi vama, ovdje imaju 3 česta. Ti si meni običan, ali kako je meni tekstura ovako. A bacio sam čorbu, kako sam full umjesto kožne pantalone. Umjesto kožnih nona. Ti znaš ovu napamet mapu kad vidiš, kad znaš gdje su čestovi. A? Ti znaš napamet mapu kad vidiš gdje su, kad znaš gdje su. Pa da, ljudi, mi smo ovu mapu igrali 100 puta. Dobar, nisam ja baš puno toliko puta, ali ovdje ima čest, ja mislim da ne. Luka, obučen sam isto, kao i u svakim mojim rundama. A kakav je kolo. Luka, dođi da vidiš čest. Ne uzimaj ništa, samo da, neću ja da uzimam. Ja nisam ništa uzim. Pogledaj čest. I to je sigurno na kostiju. Je li sve, melon. Meni je na... Hranica! Joj, jedem. Tvoj moram da jedem, bre. Imam fishing rod. Čorba od peču. S tim znam da igram. Si full o čest. Samo hrana. Ljudi, ja sam u mapu igrao koliko hoćete. Tad ja samo snimamo 4 minuta, WTF, ja sam mislio da snimamo, ja rekao, jo, ne mislim na vrijeme, koliko sad minuta snimam. Tad ja, ajme reci jedan čest da stoji, ali, naš sam jedan, fuck you man, kako sam ga, baš se popao i ona iznad mene stoji. Reci mi gdje ima čestove, ali ti znaš. Čestovi se pune! Ajme u centar, dok dođemo u centar proći će ta 2 minuta. Trči! Gdje si? Samo trči. Ja trčim bilo gdje, samo moram, vidim, znam,
I vidim ga, i vidim ga, i Koga? vidim ga, i vidim ga, i vidim ga, i vidim ga, i vidim ga. I ja ga otvorio. Često mi se pune. Trčim ja u centru. Za koliko? Ajde, aj sad dva DMD sorda pa da budemo neko. To izgleda ne može da se nađe. Prati me, ja znam gde je napamet centar. Pa ja sam u centru. Ha ha. Stvarno? Ne su kurac. Hoćemo isto onako. Ovaj. Maki PvP mi je tu. Sad ću da ga kinem. Svako po 4 chest. Stani, nemoj da otvaraš moje. Ja ću 4 da otvorim. Uuu, 2 lika. Nek se oni pofite i ja prilazim. Ti begi u centar. O, ubit će me. Pa beži u centar. Živ. Da. What? Begi u centar brzo. Da ne budem sam. Evo me. Tvoja strana je ova, otvoraš 4. Ja čuvaj mi leđa, jel me prati? Ne. Ja ću ovu. Ne, ja sam tu stranu, beži ti na drugu, svako po 4. Ti si mi otvorio. Alo, nisu se ni napunili, sad će, za 15 sekundi. 10. 9. Tadija, 4. Isključi. Znaš, dok otvaramo često je... Iron. Jabuke. Jabuka, iron. Alo, da moj bio. Imam 3 irona, šta mogu s njim napraviti? Pa ništa. Imam ja. Mogu da napravim kamp. Ako pamo po celom serveru. Dođi vam, prati me, znam gde su likovi. Alo, nemoj. Idemo, idemo. Koliko traje ova arena već? Već, već. Ovde je jedan otišao, tamo. Wait. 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 Imam puno supice, drži. Ja da držim, imam ja supica, koliko hoće. Toliko nije, vtf. A, čestovi. Iron. A debele su nam imena, ne znam zašto. Šta je to, to neki bug. A, Tadija, meni su debela imena, a tebi? Da tam na to! Ba to, jel ti prtila glava? Koliko nas ima? Petoro! Ja, Tadija, evo ga lik! Čekaj! I 2 lika. Ne idi! Pa, brate, čekaj kad ti kažem. Evo, ubio sam li. Pomažem. I'm coming to save you. No! Za malo te ubio sam, normalno. Idem ja sa druge strane. Op. Kuka, ti ćeš na kraju umreti od tog TNT. Napadim ga. Idem sledja. O, TNT! Pola srca je potrošio kao. What? Zapalio lik sebe, e budale. Stani. Moj kill. Ti? Kako ti? Tati, vidi koji sword imam. Oj. Omeš. Ne borimo se u deadmatch. Alo, završi se video. Ljudi, mi se vidimo, ja ću odmah pustiti novi video, tako da je to na pauze. Tako da ljudi, mi se vidimo brzo u nastavku. Ćao.